I tu me sad često pitaju, a koliko sad ja istrčim, recimo 10 puta 100 metara, koliko da bude pauza sad tu recimo. Ja kažem opet pauza, jedan će da se oporavlja fantastično dobro, drugi organizam će da se oporavlja malo kilavije, treći će da se jedva oporavlja i opet je taj monitor srčane frekvencije ključan. Pauzu ti diktira način tvog, da kažemo, trenutnog oporavka. Znači šta je cilj? Da ti svakih 100 metara praktično se vrtiš oko drugog praga, intenziteta oko drugog praga. Ako ti sad sačekaš da ti puls padne ispod prvog praga, pa u 100 metara trčanja, to je kratka deonica, nema šanse da ti dođeš do ovog drugog praga ili dođeš u poslednjih 10 metara i šta si uradio? Opet si dominantnije bio u aerobiji nego u anaerobiji. I onda ja kažem, nikako frekvencija da ne ide ispod prvog praga. Znači da se možda malo približi prvom kragu, da bi ti u narednih 100 metara imao šansu da stigneš do drugog praga i da 50 metara držiš u apsolutnoj anaerobiji. Sad će to u početku biti pauze ovoliko kratke, ali tamo 8., 9., 10. serija će ti tražiti organizam malo više pauze, ali opet znaš dokle da spustiš. Znači sad ćeš da spuštaš malo sporije do tog prvog praga, ali znaš ispod čega ne smeš da ideš, jer onda za tih 100 metara ne očekujemo da možemo da podignemo puls tako brzo. Ako je veća deonica, nije 100 nego 400 metara, onda će i to produžavati pauzu, jel tako, zato što treba, jer ćeš u prvih 100 sigurno doći do drugog praga i onih 300 ćeš da budeš u teškim laktatima i sad su to visoko intenzivni intervalni treninzi koji su baš teži, ovi su sa kraćim intervalima malo lakši, ali ovde malo više radim na brzini i eksplozivnosti, a ovde malo više radim na brzinskoj izdržljivosti. Sad zavisi šta mi je cilj treninga za taj dan.